pozdravljam ljudi, dobrodošli u moj prvi video gameplaya. Ja sam Milan sa kanala Miki Alert. Ovo je moj prvi gameplay. Vidjeli su onaj početak kao na moj video, pa nadam se da će početi. Ovo je moj drug tada. Njegov brat je M Pro. I onda počnemo video. Zato što nema facecama, ali bolje mi je zato. Što onda sve mi je lakše, pa onda... Znači, to je bila moja bala. Malo smetalo. Ja meni okej, ono... Ne znam kako, ako vam... Znam se će mi svidjeti moje snimci, ono... Ne znam, meni je... Da vam kažem... Ovo je od mene. Znači, samo da ja kažem šta je meni YouTube. Dok igam. Meni je YouTube... Pa... Mesto na kome... Je... Gde ljudi radi, zaradi, nije pojenta da zaradi nego, da se zabave. Ono, YouTube je mesto za zabavu, nije samo da bi se zaradili i da bi imali, da bi bili najpoznatiji, ne. YouTube je mesto za zabavu. Kako se zove, uskoro ćemo, vidjeli ste kod Emije M Pro-ovih klipova, se zove... Vidjeli ste ono, kad sam ja upadao u neke videe, kad sam ja samo film, ono sve za ćevapi i tako to. To je bilo, to su naši klipovi i ja sam, i ne znam, meni ok. Sad evo ja igram s njegovim bratom Tadem i ubit će me ladno deli. Fuck it, bitch. I ovo je family friendly kanal, ja neću opisati ko je, ono, neke fuck. Video će biti, pa skoro svakog dana. Kad gledam na ove časove engleskog, malo sam baš engleskog. Biće po dva, po svaki dan će biti po 1-2 kombinirati. Dobro, da sada video svaki dan, jedan video svaki dan, evo se početno sam da. Mislim koja mi svaki dan snimam klip. Evo, mi nas već kidamo, ne se pošlo biti, pa, ne umeću. Znači i on, da, daj nam neki video što je okej. Nemoj zemlju dubaš, nemoj ume. Dobro, što reći, s moje nije loše. Ok, kjeć. Dobro je, ja ću ovdje samo napisati jednu malu pauzicu, pa se vratim za skuniru. E, evo, ovo im je sad i piše, uzmi drugu, ok, uzet ću. Mislim, nisam tako počitam, evo uzet ću, ne. Nakaru sam, izvinite, malo, pisaću. Ok, uzmi drugu. Samo da mu napišem. Počeo sam ne poveru. Samo skoro. Počeo sam video. Poslao. Kažem, evo ćemo da vam... Sekundu, da znam te stvarno. Ok, ajde. Dobio sam Franka po 2 dana. Da, 2. Mislim, nisam ovo. Dobro, ok. I naravno, da kažem ovo. Sada, ja ću snimati kada ne... Slušajte, ovako. U komentarima, kada budete... Mislim, ono u komentarima. Kada ne znaš što da snimam, napisat ću vam da... Ko bude ima... Ja nemam kompjuter, samo da kažem. Ovo igram preko telefona. Nemam kompjuter. Ko bude... Čiji komentar za što da snimam, bude imao najviše lajkova. Najviše lajkova i... Mislim, ne treba komentar za komentar, ali okej. Čiji komentar bude imao najviše lajkova, to ću snimati. Samo da se znam. Za sad imam jedan subscriber i dva. Bukvalno sam sad tek počeo da sam malo dobro. Naravno, svi molim vas da se subate na Emijev kanal, ako da prezim. Ne običem, fuck. Kažem da sam malo na vizu. To. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bar. Dobro, ajmo počnem. Mislim da nastavim. Ovo video će biti kratko. Ureću ovo i još imam partiju. I to je to. Ne znam, to ću nekutio.
Nakon toga sam se izvinuti. I nadam subscribe-ate se na mog drugog kanala Road Squad, to mi molim vas. To mi je najbolji grupa, molim vas. I ostalo mi lavo. Fuck it! Ubi ga, ubi ga! Mutali za me. O, to, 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 to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dođi. Dođi, Dynamite, da te izdan, Dynamite. Nova reč. Vidiš što to čuje da je prvo mi prozno, dobro šta što. Oh, fuck it. Mogu drugi se pisati, nema šanta da to gledam. Opa! Puf! Puf! I puf! Enters. Dob mi je ovo šal. Tako, godi ko si na šanta kartu za šan klip. Ok, evo imam jedno kutilo, a je otvorit ću na kraj tako. Samo dozim drugo da... Evo, ovo su moji svi gravuri. Izuću, izuću, izuću. Mod. Na kraju ću otvoriti u jednu kutiju. Možda, možda budem mršan ako budem prvi, ne znam gdje ćemo. Ajde, sljedeći video će biti sa facecamom. Ili će možda biti neki rap ili disrap, nešto. Ovo gdje ću, ne znam još. Onako, ne znam, znači ne znam kada snimam. To što može beatbox, rap, audio, ne znam, samo malo, malo manje horror vidite. Mislim, okej, okay, ja mogu da to snimim, ali problem je što ono, nekad se ustarem u jumpscare, aj tako to, kad je snimim kad modeli pa to. Pa molim vas, ono jedan, dva samo da stave za, ono, jed svaku, svake dve nedelje jedan horror, ili kako će. Samo da ne bude u svakom danu horror. Moram, samo to kažem. Sada, a neću napraviti ovo boja i pomoćem. Neko ovo ću na zeleni bač. Idemo sad oko. Pa, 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 pa. Ma reši, reši, brate, reši. Ne, no, skupi, evo, zadnji, skupi. To, šupe, tri, pricet, bum. Sad nas konjica. Penny, ne, onako ne koristim je baš. Brok, može, to je to. Ništa, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidio, ako jeste, ostavite like, i subscribe, to je to.